kako se dere, sve se čuje do dola, čovječe. Eto, otvorili smo naš video, dobrodošli. Natrag. Natrag. Nastavak vloga i povratak kući. Tako je. A opet svoj običaj pokazao da zna vrištati, plakati, ne plakati, nego vikati zapravo. Niko je nije plako. U jednom trenutku je počeo jako sliniti. Dobro, to se vidilo da su zubići, a njega valjda nalet zubića opet. Da, sad je rekao kako djeluje mast ovaj. Ja sam rekla da mažem i vidla s čim mažem. Kaže to momentalno samo djeluje dok se namaže, da utrne i da prestane boliti. Da, i onda je gotovo, i onda opet. I on to sa slinom se razjedi da, i opet. Da, pa to je to, da. Pazi, opet, mogu. Pazi, on sebi je stao, kako je vidio. Ima i unutra i kaj. Jel imaš dudu? Jel da, ti imaš mečku i jebe ti se živo, oprostite na izrazu i gotovo. On je stao na pješački prijelaz, neka babuskara vozi preko stavu i zdravo, zatvorio je put pješacima. Ja učinam ono. Dobro. Da, skoro. Da je veći auto bio, ne bi mogu proći. Ne bi mogu proći, šta. E, dragi ljudi, ti... Sve kad prođem mogu... Čekaj. A, znam, zapel. Eto, ljudi, ti jest. Svi koji primaju, svi roditelji, svi koji navodno primaju dječji doplatak, tog više nema, nego ima inkluzivni dodatak. I da skratimo priču, morat će se i nas testiranje ponovno. Morat ćemo ponovno svi koji smo dovršili tamo vještačenja, a svi jako dobro znate šta se tu radi, da se mora posjetiti i ortopeda, i fizijatra, i ja pretpostavljam i okulisti. I mislim i psihijatra i psihologa. To ima ohahaj, meni se čini. Ja sam prije to mnogo godina uspio zatvoriti, a pošto je eto invalidnina izašla i sad je taj inkluzivni dodatak. Eto. Tak je kak je. Da. Čekaj, to je mama kako saznala? Bila je u cilju. Bila je u centru, bila je kod naše socijalne. I tako rekla je da nas sviđa svako malo. Po dijelu, po Bukovarskoj taži. Rekla je da stanu skoro blizu nas. I tako. Da vidi malo kako i povremeno i zmajem na sretne. Pa to ti se da. Da, da je, valjda. Da je to sve pet sve dobro. Pa, valjda će da sve će mi dobro, sad ćemo vidjeti šta će mi. Samo šta će se sa tebi, sa tvojim invalidninom desiti, to je pitanje. E sad, to je pitanje, a mislim da neće. To je pitanje, ali dobro, ti imaš obiteljsku mirovinu, to neće, to ti ne smije dirat nitko. To ne smije dirat nitko, samo dvije, kažu. Ma, bit će sve dobro. Ja imam, kažem, toliko koliko dijagnoza imam i nemam da niko skinut, mislim. Postoji uvijek stvar da se ti možeš žaliti i sve, ali... Nije potrebno se žaliti ako su papiri čisti i to sve samo kažem. Ja sam imao tad dobrog ortopeda koji je to jako dobro odradio i koji je bio stručan. Sad u ovog novog nemam baš neko veliko povjerenje i ne znam, bio sam kod njega na
pregledu i sve je krasno i divno. Koliko je on jak i koliko on zna neke stvari u zakonu i to. Pa kažem, ovaj stvarno bio par excellence, kaj bi rekao, izet. I kad si ga pitala ili pitao, zavisi koje spol u pitanju, on je znao to ko je šuba, ono, ko da piješ kavu, ono, kao da je prevrnio šalicu kave na taj. To, taj zakon je tu, taj zakon je vani, taj zakon ulazi. Tako da on je mene upozorio odmah, kad sam bio zadnji put, znači kad dolazi taj zakon, da će imati lampu kod 2 godine, pravo na stiku, odmah je meni, sad pišemo po starom, a onda idući put ti moram pitati po novome i svake 2 godine imaš pravo na cipala. Mislim, ono, nekim stvarima u toj državi, ono, svake 2 godine, hajde sad dobro cipala, ali kaj? Znači, ti hodaš, ti ih trošiš, ti svašta radiš sa tim cipalama. Ti radiš svašta s tim cipalama. Dobro, ja imam tu firmu koja to meni spašava i uređuje i to. Ko nema, ko mora sve plaćati. I tog prijatelja koji mi to malo servisira, polijepi i svašta nešto. Kaži puno. Tako da, eto, ljudek im idemo za vježbi, mali se je dera, čulo se sve do dole, tako da ono... A, bio je gladan i popiškio se. A Bože, mora vježba. Najbolje da bi ga još i fizioterapeutkinja preslačila. Ne, ali nismo shvatili odmah o čemu se radi. Ja sam odmah mislila prvo da je samo zbog gladi, ali da je gladan ne bi se toliko derao, jer to... A ne bi. Mi smo ga prevukli. Prisvukli, nakon što je pojao, či smo ga prisvukli, odmah se prestavljeno. Da. Mi smirio. Da. Tako daj. Danas je 7,5 mjeseci. Jeste. Je, pričajmo o tome, pa mi skoro i drugog mjeseca izlazimo. Pa znam, još pol mjeseca i gotovo. A što se tiče videa, ja sam na 23. skoro. Bližimo se centru grada, mislim, nije centar, ali imamo neka šetnja. Da. Rekao sam mami i čelo se, da? Sam rekao svi su pješki. A, evo mi je bilo hladno, pa kako je Ivan? Rekao, svi fino, ti lijepo pitaš za Ivana, nije ispitala ni za snahu, ni za sina, čuj, jer smo se smrzili. Odmah ono pljus na Ivan. Ono pitao Ivan. Dobro. Dobro, majmo, dobro. Ha, dobro. Ne vidiš nego ćevapi. Sad ćemo se mi kupit. Kad dođe imamo skrinju, odmah ću si kupit. Pa nek koštaj koliko koštaj. Imam škrinju, bacim škrinju. I rokom. A Boga mi trebalo bi ništa. Malo mesa, malo povrća. Malo svega to pokupovati, zalediti. I lijepo kad se treba, ne znam, paradajz. Paprika, ovo, ono i... Paprika za paradajz ti baš nije dobar dok se izvadi iz središta. Pa nije dobar, ali zavariva je.
Moja mama je nekad zamrznula paradajz. A to da, to zavarivo da, ali ovak za jes ne. Zavarivo ono kad je radila cheesepaste i ta... Ono, ubatiš ledeni paradajzu i rokaš nički. Evo je ti. Dobar tek. Hvala. Ja prijatelji, ja bi rok pružio. Ali nema da drži na ruči. Kaj je bilo? Sad mora malo sporije. Ništa, onda mi ćeš mogli i pješke. Pa dobro, možemo i pješke, a možemo malo padrinu. Pa ne znam šta. Malo da vidimo. Zrinjava samo batite krvu, pješke doma. I popimo kavu, najedemo se. On drmne koju kašicu jer je rekao mama da bi išla jer ubio i bio jer je nije na plac. Nije šta bi mogla koju kombinaciju raditi. I ja ću se probati provući tu. Hvala! Opa! Supa! Nije autobus, nego kamion. Nije kamion, da, malo više posulja, jer mrknu na ovaj dole. Ma jebe sudim, ja sam se pokazao ko sam i što sam, a sad mogu da spavam. Ja i on mogu snimit neki dobar video. Na podu čitanje knjiga, neće da će da. E, ovo mi je dobar posao. Mislim da gospodin upravlja promet, imam pričavice. I to ti je pošlo. Ko danas svoje ovaj državi vam? Gdje sam dobro? Da. Ma imam mislim i na Kvatrić, da bi joj trgovinu. Tako da. Čak je naš mali šaba da dobio je hranu pretukla i sad će spavati. Vidiš, mogli bi si mi nekako kao takva kolica kupiti. Joj, daj se. I lijepo zakačimo, neka kolica na motorčinu i lijepo dudlamo. Joj, daj se, da prda ljubuzi. I bumo vozili na smjenu. Ja spavam dok ti voziš. To ti je to. Ja spavam dok ti voziš, onda ti spavaš dok ja voziš. To bi bilo dobro. Pa kako na
ovom glavnom kolodvoru imam nekakvu ko, kao nekakva stvari, nekakva kolica i gore stoji dvije ručke i praš. Jedna je za gas, a druga je za okretanje kotača, tako bi mimo. Pa ne šta, to više pošto u Zagrebu nema, baš me zanima kak pošto putuje vlakom. Kad to odlukle u Goricu. A gdje ono? Ne, tako, sorry. Šta bi čovjek više rekao? Tebi se samo glava vidi. Neko će ih komentira da imam glavu na štavu. Joj, da išu. Da. Više ovako bi mi neke mogli kupiti. Da, ali imamo sad samo njega za sad. Aha. Pa sjedim ja pa me voziš. Joj, da. I pokrupovica odiš. Ne. Da, da. Ako ti ne bi vozila po nitro, bi kolica izdržala. Ja sjedim s Ivanom, pijemo sakiće, jedemo smok i ja ti nas voziš. Da, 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 da. Pa da? Da. Oho. Ja mi je toliko kupite kočnicu, ne? Ne, ja ti se... Šta? Udjelio ga pratio. Aha. Nema. Oni moraju proći kroz kolonu. Ne znam jel to idu ko... Zokija ili što? Plenki. Plenki. Koliko ja znam danski govor. Ako nisu joj, ako to oni nisu još uvijek na ovom... Ne znam jer su... Ne znam jer nešto preuređuju. Navodno su sele. Biće 3 godine na novoj lokaciji, tako sam počitao na Indiju. Ali tako je prije, meni mi uđe priđe. Da. Tako. Ovo si urniš.
Jutro sam te ja zeknio, nisam znao. Ne, ali to ti je u roku 20 sati, pa se vrati ako nije isto. A dobro, ja... Nema ga samo aktivirati. Eto, ljudi, super ga ide. U McDrag popularno lani ili u McDonald's? Nema ga. Ne, nije se vratio još. To je kad bilo, koliko je sati bilo da to? Dva. Dva je. Da onda čekaj, 20 sati sam bila čekaj. Hvala. Ono je ako mi je iskoristio zraku? Pa ja ga iskoristio. Ne bih to lagao. Dobro, nisam ništa rekao. Da, samo ti je danas ide 4 eura. Ma, nije ništa. Ja sam mislio da je skupio. Ako je 5 eura, ne je 30 ništa kuna, onda koliko je 20 i... 3.24. Idem da svratim do robe da imam šta. Mi nije na prošlo, mislim. Vidim na šta naša od svijetu. Hotel. Ne, evo ga. Nije rekao, nisam prošlo. Nisam. Nisam bona, nisam. Sada ćemo mi. Dobro. Četvrtak ti danas. Da, četvrtak. Počela je ovdje. Počela sam pozdrav, da se malo obuči na komandu. Kako me se sviđa? Vidite, mi se vidimo inače budem. Idemo vam pogledati od nešto od elektronike pa ćemo vam reći dalje. Evo nas ljudi, gdje smo pogledati što i kako. Što i kako. Čekaj, ima Crispy, pripremi se osnovno. Dobro, pogledaj u kuponu mene. Ajde. Dojavte, ja. Ma neko puno. Ne, još nije. Pogledaj ovo sve. Morate biti prvi. Ne, ne može, jer nije 23 sata prošlo. Zadnji put smo bili dole u ovom. Neće to, neće vičer što si to učinio. Da, ja sam ovaj uzimno tako, možem tako. Ali možeš imati sve točke. Ako jedno imaš kilo od raspustnika, to je ovaj, onda padaš. I to nije bilo nas tako. To onda moriti. Pa dobro, gledaj, valjda će to kad zbukom, pa... Ak ne, pa kaj je 4 euro? Potrošimo mi više od 4 euro. Najvjerojatnije ćemo na panel, kako bi uzeli na činjenu panel. Pa ako da ćemo uzeti od prilike na bateriju.
Znači ćemo to uzeti, to bi bilo zadnje za ovu godinu, možda još nešto te uzemo. Tako, eto. Malo nam je gužvica, prema trgu, ne znam kaj se zbivo. I tako, jučer je bilo potrebno. Samo ti i ja. Pa dobro, mi smo, da. Mi smo sad prisjetno da je... Oho. Ova prosvjet. Jeste. Prosvjet proti Turicića. Kaj mi možemo? To je tako, kad je i mora biti... Ma dobar mi je mobitel. Od Robija. Je. Gasi. Nakon sad vremena. Prvo. Nije isto. Mobitel se samo u sebe pao na ovo dobro. Pa to bi bilo da... Ja bi volio tako imati mobitel, pa možda bi imao više para. Ide prosvjedova za nešto što mi ne možemo promijeniti. To je meni ono. Meni je to jedino što možemo napravi da ti seliš iz Hrvatske i odeš dalje. Ko će ti dati? Samo ti nigdje nije, jel ti sad cijeli svijet luguje. A da. Samo ti sad više nije niti to kao što je nekad bila ni Njemačka, ni Francuska, ni više. Zna, sve će to. Ne znam, nekad se otišlo u Njemačku, negdje u Irsku. Da radiš novce, tamo si nekih desetak godina. Tad je to bila Europska unija kao Europska unija, ali sad to više izgubilo smisla se. Je, to se slažem. To se slažem. Jer su mi vjerojatno vodili oni koji su, ajmo reći kak je nastala na temeljima kršćanstva i šta znači plava zastava i sa žutim zvijezdicama i to. Ta cijela povijest toga tako kako je, ali sad su se izokrenuli na balans. Da, ali Evropska unija kao Evropska unija. Ja ne osjećam ništa da sam ja Evropska unija šta dovoljno da bi. Jedino su mrvice poboljšali ti zakoni, a sve ovo drugo je takvi koji prije. Živiš od danas da se. Da. Ja znam kad se to pričalo, joj, u Evropskoj uniji, bit će lagan život, bit će ovo, bit će ono, umirovljenici. Da, oni koji stalno moraju putovati, pa nemaju granicu. Da, ali kad gledaš kao umirovljenici, bolje živi, pa će invalidi imati veće mogućnosti. Ovo ono, sve što se tu nabijamo. A što? Samo da ljudi nam govore da pustimo. Da, da. Ali tako i tako duša. Da. Mi sa referendumom i bez referenduma. Mislim da to je bio referendum, ali bez obzira. Ali šta ko rekao, mi smo to morali sigurno praviti. Pa je, ali ko je naš šta pitao? Ko? Ko je naš šta pitao? Reci. Niko. Nas niko niš nije pitao. Užiš, to je ono. Popapala maca jezikom.
Ja kad bi sad vratio, čekaj, mi smo išli 2013. Prvi sedmi 2013. I kad bi vratio to sve malo u riper, nema nikakve razlike. Nikakve. I sad kad se ovdje još otvorili Schengen, nikakve. I uveli si jedino, prešli smo iz kune u euro. I dalje što dalje, ništa. Nema nikakve promjene osim na gore. Da. Da. Mislim, kužiš, to je tak sve nešto, ono, hoćeš ovako, hoćeš. Ne, ništa. Ne znam, ja to ne znam, šta dalje i kako dalje. Ne znam. Tako da. Neko živi komača ko lovi, neko ne. Neko... Ko bubreg ulovi se kaže. Da, ko bubreg. Tako je ono. Neko živi, ko... Svi ti youtuberi, ko ova naša... To ona ima, no. To ona je novinarka, ona je... To je sve. Ona mahne samo rukom, ko čarovni štapić je mijetati. Sve po, može sve po. Ja bi, kažem, ja bi volio vidjeti to kad nju neko, da li neko stvarno zove ili ne, da vidim jel ona to, jer ona sama nešto sebi organizira, pa dođe s onom intervenciju, ja ću vas ispromovirat, ja sam taj. Tak da on. To je to. Ne, već polako ne gleda. Joj, da. Nekim stvarima, ali Bože. A mi koji se mučimo, koji se hoćemo neći dokazati da smo jednaki prema nekom i da imamo kvalitetu, mi se... Dobro, ja ne kažem, mi imamo sad dobro gledan video. Ja kad gledam onaj video, da ti čistiš stan, pa on ima 600 pogleda. Dobro, da, nije bila, kako rekam, generalka bila je samo na brzinu očišćenja, nije ova. A to zna ko to ima satu. Koliko sata će onda ima, ja kad sam gledao, često. Kad ovaj bubne danas u premijeri, ide na 3000. To te napisao. To je posao. Pa šećemo se po dalje. Kaj vi radite? U cijeli dalje se. Da. S Pa, para, ne mrdnemo prstom,
mrdamo, mrdamo. Tisuću i tisuću sati provedemo uz kompjuter. Kad gledaš da ćemo danas imati dva videa, tu će ti biti velika minutaža. Da, nije to mala stvar. Tako je. Tamo. Da, znam, vidiš. Prdan. Znam, kod idemo, ne da su se ljudi ušetali. Ko da je... Kori niš u sebi. Tako da kažem. Koliko sati imam. Pa internet košta. Kaj, meni internet pao s glavi. Nije, samo pažem. Pa to, pa ovo, pa ono, pa... Pa onda ona šta sad ulazi u video, ne? Nek dnevno po 5 sati radiš na kompjuteru, mislim da to i radiš u određenim fazama, ali po 5 sati, ukupno dnevno 5 sati radiš. Evo ti, po tjednu radiš 5 puta 7, 35 sati na kompjuteru, samo jedan tjedan. Da. Znači ne puta 30, 35 puta 30, 3 puta 5, 15, 1, 3 puta 3, 9, 10, 100, 5, 1000 i nešto sati. Uh-huh. Mjesečno. Uh-huh. Dobro, ja ne kažem da nisu vidi gledani, jesi, ja sam to zahvalan. Ja, samo kažem, evo, otprilike kažem. Da. Da malo ljudi čuju šta mi radimo i koliko mi sjedimo za kompjuterom. A to je još malo više 8 sati, to je 5 sati. To sam rekla minimum. Da. A neka bi po 10. Da, da. Pa špice, pa ovi, pa baneri, pa ovo, pa ono. Sve ćemo to preći. Ja sam odmah na desnjaka. A baner, ako ste prvi put čuli šta je baner, vam je onaj dio što ide na službeni glavni YouTube. Da. To vam je baner. A to minimalno 5 sati treba slaganje. Uf. I sa novim slikama i da. Budemo u goru i tamo mi je zahvatit. Da. Ljudi ti to nekad ne kuži, onda kad najveća stvar, to sam rekao čak i u jutru, meni se čini... Ljudi neke stvari ne kuži, onda ti se uhvate ono, joj ti si neuredna, vi ste neuredni, imate malo djece, vi ovo, vi ono, čekaj, pusti ti meni moju neurednost i pusti moje djece. Isto kao i tvoja ujna kada je to stalno petala, vi ovo, šta moje djete ima s njom? Niti ona sufinansira to djete, si ga vidla, niti si ga pogledala kako spada, ne. To su neke stvari koje su nevezane. I onda svi misle ovo ono, ne znam. Mi radimo ono kako treba i koliko god možemo od malog. Naravno, mali kad plaće moraš biti s njim, moraš se zabaviti s njim, moraš se igrati s njim. Ja gledam juče, on je plakao. I kad je došao k meni da
komp kad smo radili videe, on je gledao sve to. Nije, on je mlataro rukicama i sve pesme. I onda mi dođe neka tamo, vi ste ovo čekali. Vi se saberi. Prvo sve, lovimo da imamo sve od sebe, mi smo dvoje. Ma nije, znaš šta, ljudi su ti danas da kažeš nekome ono. Mislim, možemo baka pozvat bez danjega, baka bi i došla. Ali nije ni te rješenje. Ono. Da stalno baka bude baka servis. Mislim, lijepo kad može da dođe u redu, ne kažem ništa, ne mislim ništa loše, ali mi se moramo sami naučiti voditi sve te stvari. Znam, ali gle, mi smo gore, mi kad smo iz grada, kaj nam doći kod nje. To da je ono u Novom Zagrebu ili negdje, gdje ja moram odlaziti u grad i ovo i ono, pa ajde, rekao bi ništa. Ali ono mi kad god idemo iz trga, ona je nama za uspje. Dobro, da. Dozvolite. Uff. Da samo kažem, mislim ono... Ma ne, sve štimi, ok. Sve to u redu. Nije ni ženje da stalno za svaku sitnicu nju zovemo, pa i ono će jedna zove još ne. Pa djete, vi ste skej, djete izvolite, sami se brinite o njemu. Mislim, neće tako reći da se razumijemo. Da. Ali i mala bi pravo. No, ali kad gledaš, ti si i snaha. Pa je, ali ja samo kažem. Ja sam i sina, ono je... Pa dobro, da, ali samo kažem. Ono kad smo bili dva tjedna, pa ono je izmučio skroz. A je, a gledaj, beba je. Beba. To se vidio. Je, ali beba je. Mislim, ne kažem, sve je super to bilo i sve, mislim, izmučio, hoću reći. Znamo, beba je, ne možeš to. Pa znam da je beba. Paj, ja pavam. Da mu malo ovo otkrijemo, pa da mu malo zraka ulazi. Da ne bude baš da trpam s tim. Samo malo, samo malo. Nemoj mu po nosu. Ma nije na nosu. I tako, tak da kažem. Autonomija. Što je? Ono, onaj lik koji je... To je sve. Ono, sve što treba. Kontrola su nekih tijelova, treba znati, isto koji tvoja unija. Ona je nabila noćnu struju i mjesto da kaže. Učinio sam se ono što si rekao, Mago, pravo si je rekao. Dok sam se tek ja opetljala, onda je smirivala situacija. Ma ja bi s njom, meni da se sve da s njom svađati. Ma, ne svađati. Ne, ja znam kako. Ja samo krenem osigurač. Zuf i gotovo. Ona je po zakonu ne smije ući u moj stan, a kad ovaj da neka je, ni policija ne smije. A šta si ti nešto govorio mami, da bi se ja trebala prijaviti na adresu tvoju, da bi ti nešto mi trebaš? Šta ste pričali, nešto? Pričali smo to, ti bi se trebala, ha ne znam, to moramo još razmotriti kad ti tek na otoku. Jer ako se malo prijavimo na Bukovac, onda će ići u Bukovac u školu. A ako mali osnovne kod mene, onda bi išao u Karambašiću. Ja mogu ti to pisati u školu gdje hoću. Pa ja sam bio u Karambašiću više. Zato ti deda radi. Zato ti deda radi. Da, ali da je već bio mnogo. Nema veze, on je radio. Pa smo zato, inače zakonski ne. Mali prvo je od suseda i do Karambašića. Ne može vidjeti drugo, osim u svoj matičnici. Ona, naš matična je Karambašić. A ovaj dom zdravlja. A ne znam, opet sam si razmišljala, ako bi se ti prijavila na moju adresu, danas sutra da trekimo taj tvoj stan i to, ja ne znam. Ako nas ova bude maltretirala... Ne, pa ja to planiram. Kužiš, tebi bi bilo lakše. Mislim, glupo mi je sad da se vjenčamo i da budemo u različitih adresa, mislim. Ne to, nego sad govore neke drugo. Tebi bi bilo lakše. Pa da, pa znam.
kuć. Jer onda ako tako krenemo parkirat, onda će ubijat nama Boga, ne život, ona je kukla po živci. Ona je stvorena za tako nešto. Pa ja ovdje. Pa ja sam koristila jeftinu, jesu, ali onda primiš. Ma neću ja više s njom ništa, ja ću s njom. Mi ćemo taj stan moći prodati, ali ja ću reći, čuj, ako ti, mi smo raspisali natječaj. Ko se prvi javi dobit će po cijeni koji je ovoga... Ne, trebalo bi sam... Cijena procijenjena. Trebalo bi neko ko procijeni to tvoje dvorište, ta polovina i to, i lijepo. 150, recimo, i 200, ali ne možeš dobiti, recimo, 90.000 eura odmah na ruke, odmah, nema čekanja, odmah. Znači ja kad te vidim ti moraš imat, nema. No, samo neće imati novac, tih novac. Znači. I to bi ili ne znam šta bi trebalo. Možda to malo bolje srediti i otići svom odvjetniku i reći. To. Ja se javno odrešim kući svoje gotove. Ma ne znam, znaš šta, lijepo je gore biti, ali nju ali treba odvesti. Ne, nju treba odvesti odvesti. I uzeti sve papire, šta je na tebi i to. I reći da nas osoba u nekim stvarima iskorištava i da nešto radi što je ono. I ona se pravi tutkava. Ona se pravi tutkava. Čekaj, mi smo bili dva tjedna kod moje mame. Ne, da, ja nisam rekla, čudno, meni je sad ne, mogu raditi šta hoću. Mogu ti isključiti sutra struju ako hoću. Pa ona to zna. Ona to zna jako dobro. Onda se smirila i zato je tako reagirala. Ona jako dobro zna. A ja ću njoj reći kad bude, ja ću samo njoj spontano reći. Bude li bila problema, ja sam u mogućnosti pozvat odvjetnika i reći da nas zaustavi. I onda ćete vidjeti na psihološko vještačenje da li ste vi normalni za taj život ili ne. Zaigram prema njoj fair ulogu da to nekako ljepše izgleda i svašta nešto kužiš, a ona će praviti budalu. Boga mi nećeš. Boga mi nećeš. Ona je mislila da će sad ja sve plaćati, ja dobila, ja sam se zaposlila i da će sve plaćati. Ma ti sa tom plaćom ne možeš sebi ni na prostom izradu WC kupiti. Ako kaže moja frendica koja ima ne znam koliko eura i kaže ja s tim ne mogu živjeti. Ja s tim živjet ne mogu. Da nema muža i da nema dvije plaće da boravim. Ne, neće više o tome. Pa stan je teško održavati, a kamo li ne staru kućerinu. Stara kućerina samo uče i novu cijelu. Ja, realno te... To je naj... Kažem ti, neće to još dugo... Neće. Ona može tako izgledati. Neće brzo. Neće svima neće, a to više ništa. Brzo. Samo čekaj 2-3 godine još da prođe. Kako se prava ono, kuća je stara, to moramo znati. Instalacije su takve kako jesu. Ne, ona se je zajebala. I to gadno. Ona se malo... Instalacije su takve kako jesu, ona se je zeznula, ne. Ona se je zeznula, ona je znala u šta ulazi. Ona je znala da ulazi u staru kuću koju treba obnavljati od glave do pete. A to ti je... Obnova kuće, znači... 200.000 eura. Bar, još i više. Znači ono da pobacaš sve... Ja sam rekao početnu cijenu. Da. 200.000, a od 200 na gore još ide. Kužiš, ti bi trebala ovaj susjedu što svoje, ono, kuća prije dvojke što je. On je iselio se van, znači sve, praktički sve. I on je ostavio onako kako je bilo.
majstori su došli, sve su porušili, sve. Ostao je vanjski kostor kuće i sve i elemente ostavio i sve. Samo je pokupio najnužnije stvari u toj kući. I tako se radi kuće od glave do pete. A ovo kaj mi farbamo, ono dolje nešto. To je održavanje. To je održavanje, tako. Održavanje da se vrate ne rasklimaju, da se kuće ne sruši. Da, da. A drugo je obnova kuća. To je... A druga je kaj ona napravila, samo metnula PVC stolariju i to je to. I ona misli da ona nešto kuće radi. To je ono, nula boža. Ne smrzava, a po ljeti ne kupi. Da. Neko prozora, da joj ne puši. Da. A uređivanje, pravo uređivanje, to je ono, rušenje krova, greda, ovo ono. Ona si nešto mislila što je nemoguća misija. Da, ali mi prosto smo dvojni objekt, mi ćemo trebati ako danas da se bude to obnavljava što čisto sumnjam, jer nećemo nikad tako jedno se moći nabaviti da obnovimo krov. Ne moraš nikoga tražiti dobro. Mislim to... da ćemo morati. Ne. To se ne traži. To je jedino kad bi ti prošli. Dimnjaka. Ne, pa to dimnjak obiđeš. Dimnjak obiđeš, pa ne mreš. Ti da slušiš dimnjak, slušala bi cijelu kuću. Ne, pa ne, kažem. Pa neće ti majstor, majstor ti ne bude rušio dimnjak. On će ti ići okolo dimnjaka. Znači, di su letve i dvije krove. To će ti majstor ići. Neće ti ići, ne znam kaj ruši dimnjak. To da ideš rušiti dimnjak, pozdravi se odmah s kućom. Ma ne, da znam. Nego kaže, ma ne znam. Jer ti je dimnjak... Ali to su mi mali kvadrati. Ja ne kažem da ovo moje nije, Bog zna što. Ali kad gledaš imaš svjetlo, imaš veliku kvadraturu, imaš nešto, imaš kuhinu ono kako spada, imaš WC kako spada, sve je to. A ovo ništa, pod... najbolje bi onda bilo. Ali tako moramo kad... Rekli smo, dogovorili smo se kad istekne osobno da ćemo to napraviti. Da. Mislim da ćemo otići do matičara, ovjenčat se i to da prezime prijeđe ovoga prije nek što istekne iskaznica. Ma dobro, da. Jer prije isteka iskaznica, onda samo kažemo... Samo ne znam da bi to trebalo mjesec dana ili... Pa pitat ćemo, pa ne dođemo, zoveš i... Ajde, boli, to pa. Kako je bilo, ne znam, kada je tako, ne znam, ja kažem, ne znam, ja, tako kak je, i to je, to se čini, ne znam. Pa ja to gledam, kod tebe je to bilo totalno sve zapušteno. Mislim, nisi ti jadna kriva, ne mreš se ti pretvoriti od zidara i to sve, ali to je bilo, sad naš san i majka prema ovom. Ja kad vidim stare slike i nove slike, pa je to moguće da je to naš zajednički san. Ne znam, kažem, treba bi... E, dobro, ovo još do 25. vrijedi, a do 9. mjeseca 25. mi vrijedi. Ma joj. To lako ćemo. A, da. Ja bi volio, kažem, kad mi se našla neka kućica, ono, prizemljica i kad, negdje, znam da je to neka vizija ili nešto. Ja bi voljela ono na Plitvicama, kao ono na Plitvicama što je bio. I to ne. Ono možeš po svoje onda proširivati i ne dograđivati. Da. Ako hoćeš. Nitko ti ne smeta, nitko ti neće ništa reći. Dobro, vjerojatno ima određenu visinu koju smiješ dosegnuti. Pa da. Ali, viš koliko se smije pršiti. Da. Nam je trebalo na početku dvije sobe, kuhinja i boravak. Znaš šta ću ti ja reći? Ono kakav je garnitura, ko na Plitvici, ona je super. Ona, to, da. To je obiteljski apartman.
sada biti ljepetno. E, da li ću ja to stići ili ne? To je pitanje sada. Tu moram... A, ne. Mi ste ljudi, mi se oprostamo za danas s vama. Ako bude bilo kakvog videa, mi ćemo vam se javiti. Evo moja supruga, pozdrav. I da pratite nas na Instagramu, komentirajte video. Šerajte, lajkajte i to je to. Da, pozdrav.